imaš reku i uhvati te vir, počne da te vuče na dole. Ne smiješ mi se opirati. Zaroni duboko i pusti da te odvuče do samog dna. Tu je najslabiji. Tada brzo skreni u stranu, možda ćeš i uspjeti. Ako budeš imao sreće, izvući ćeš se. Sjećaš se mene, ha? Sad ću ja malo da poradim u tvojoj budućnosti, vaspitanju. Slušaj, niko te sada neće spasiti ako mi sve lepo ne ispričaš. Ja dok ne raščistim neke stvari, nigde bre ne idem. Nije mi bre bitno, nemam bre nigde nikog. Ali nije na tebi da deliš pravdu. Treba se skloniš i to pod hitno. Ubiću te, brate! Nemoj da me zajebavaš, kreni! Ne mogu više da izdržim ovako. Vir. Vir je ključ. I moram da ga završim do jutra i kraj. Ne prčeš mi.